Operski pevač Nikola Mikić dolazi iz Leskovca, već je nastupao pred Nišlijama, a za 8. mart predstavit će se Figarom iz Seviljskog Berberina i Arijom Toreador iz opere Carmen. To su dve vrlo atraktivne arije, osim toga to danas retko ko peva, zato što su one dosta izazovne za baritone i mislim da će publici biti drago da čuje, zato što će pre svega da prepozna te arije, jer svi, čak i oni koji nisu baš ljubitelji klasične muzike, će sigurno znati o čemu se radi. Na bini će biti i dve žene, Isidora i Dragana Moles, majka i kćerka koje ne mogu da dočekaju da se zajedno predstave niškoj publici baš na dan žena. Koncert nije samo za žene, to je jasno. Svakako će žene biti pod reflektorima i bit će im posvećeno posebno mesto. Pevaćemo različite uloge, odnosno različite, bit ćemo različite žene. Znači i one tako bezobrazne, i one mlade, i one zaljubljene, i one oštrokonđe, i ne znam šta još. I one lukave, i one malo lude, da. i one što koje vole svi muškarci. I mlade, prve zaljubljene. Koncert je zakazan za 8. mart u 20 sati.